što su bile priče da se Mima, da se Mimi sviđa Anđelo, da je se gruja iz straha, eto, znamo kako... Da, povezujete ovdje... Sama si sebi dopustila da te povezuju, nisam te ja povezala. Kako sam ja dopustila sebi povezivanje sa dečkom? O čemu vi pričate? To što pričamo neke stvari koje... Ti se diviš njemu, Mima, ne ja. Tako da, gruja iz straha se približio Anđelu i tom prijateljstvu, gleda s Anđelom da se bližiš što više, ne zato što ima nešto sa... Mićo, Mićo, ne čemu tebe! Ne zato što ima nešto sa Anđelove strane, već sa... Ništa! I ne zato što ima nešto sa Anđelove strane, već zato što ima nešto sa Mimine strane prema Anđelu. Tako da se gruja... Uživao si dok si bio sa mnom, to si. Tako da se gruja približio Anđelu, samo da Mima eto ne bi bila bliska, čak se i premestio gore je seo, tako da mislim da je Mima smislila na Anđelu. Hvala, izvoli grujo, čekamo i tvoj komentar. Evo za kraj, sad ja razmišljam, zamislim imam dečka, njega teram, a idem kod nekog starijeg brata koji savjet njegov će da mi pomogne i koji će da me brani, u kome vidim zaštitu. Zamisli to. Meni samo nije jasna ova reakcija, ovo što sad Mića kaže, ako se tako brani to da te neko optužuje da si ti zaljubljen u nekom i da se radi o tom nekom, ako se ovim stavom to brani, ovo što ustaneš i kažeš, ne, to nije tačno. Rekla sam 100 puta da nisam zaljubljena. Ovo je bolesno, ovo je... Mićo, Mićo, meni je potrebno, pošto gruja komentariše Mimu, da ga Mima sluša. Znači, ne pričate sa osobom u kojoj se komentariše. Ovo, da ustaneš ti i da na aludiranje da si zaljubljena, da ustaneš i kažeš ovako, nisam... Ivana nije ja sam da, da, tako je, tako je. Ne jebe mamu nikome kao što ti jebeš. Kao što meni jebeš mater kad treba da dokažeš nešto, a? Terate. Kao što meni jebeš mamu kad treba da dokažeš nešto. Ja ne jebe mamu nikome. Šta sad radi? Ovo je, vidi, ovu reakciju. Ne interesuje me šta će ovi 20 ljudi da misli, ja sam za napolju gledao ti i vide sve. Drugo. Nije mi jasno što je, kad je pušten klip, što je rekla, ne znam o čemu se radi. Neubjedljiva je. Samo malo! Što je rekla, kad je pušten klip, ne znam o čemu se radi, kao nešto luksusan se radi, nešto počelo da se... I onda je došla i rekla, dobro, evo, sad ću da ispričam. Jel da? Što je to radila? Jel misliš da je mislila na Anđela ili na Amara ili na Aleksandra? Ja sad ne znam što je lagala malo pre. A, nisam jedna momka imala koji se zove Aleksandar. Kaže Đedović da jesi. Nisam, Đedović. Jel ima šanse da je mislila na Anđela? Jel ti je sumnjivo to od početka? A meni nije jasno sad ova reakcija da kaže, ne znam ja o čemu se radim, i onda posle kaže, dobro, sad ću ja da ispričam. Evo, ja sam da... Čekaj, šta je to? Nisi čuo. Znači zataškavanje nečeg i onda kao, ajde, sad ću ja da ispričam, u fazonu bolje da ne propričam Marijana, da ja da skrenem. Jel tako? Na... Ko zna šta bi ona odrukala, nego je ona još upala? Da, Ivana... Ja mislim da bi Marijana iskreno rekla da Mima nije upala. Marijana, ajde, ustani, reci što ja ne razumem. Ovo sad pričaju! To je najmara, Ivana, može da se pomisli, ja sam joj skrenula par puta pažnju na to kako gleda u Anđela i to sve da može da se već komentariše po kući ta situacija, da joj se sviđa Anđelo. Da sam joj pažnila na to, ali stvarno je mislila na Amara, rekla bih da je mislila na Anđela, nije mislila na Anđela, na Amara je mislila... Opet rekla je da može to da poremeti. Ali znaš da nju može da poremeti? Da, da je poremeti slike, normalno, i snimci. Mene u ovom odnosu, ja bih s njom tu ljubio se po stoga. Pa dobro, trebala je, nije uradila to, sad kad mi razmišljali svi, šta trebamo da kažemo određeno, ne znam, pričali bi tako. Ja mislim da je rekla, a samo... Što je rekla? Ivana sam rekla, niko nije čuo u klipu, prosi Viki i obraća se Anđelu, Anđelu odgovara. I posle toga ona kaže, a evo vjerujte mi Ivane, tako bilo, pojete, vi niste čuli, ti si se obratila Anđelu i Anđelo ti nešto odgovori. I ona posle toga govori, a u klipu se čuo Anđelov glas. Sad to može da se pomisli da je Anđelo, jel kapira? E jebi ga, ja još da gledam ko kad prolazi u tom trenutku, nemojte da se zajebate. Ja nisam zaljubljena u ovog dečka ovde i tvrdim da je to tako. Niti ga gledam, niti sam ga bilo kad gledala tim očima. Toliko od mene. Sjetimo se žurke kad su se dirali za ruku i tako dalje. Kad je ona išla kod Anđela, pa je Gruja zamirio što ide kod Anđela. Posle toga je počeo da se druži Gruja naprosto s Anđelom došao tamo. I onda si se uvjerila, tu nema ništa s Anđelom. Ja se družio sam se prve nedelje. Poremete vezu Rešićke i Anđela. Sad se ja malo šalim zato što vidim to. Što je s ovim ljudima, bre, pomenula je Amara? Kad nemaš ništa, ja ustanem i kažem, malo, kakve su ovo budalaštine, bla, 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 a ne ustanem i kažem, ne, to nije tako. Da će poremeti ako dođe nešto vezano za Amara, što se spominjala. Što priša za dečka bivše Incijano, zbog čega? Neće da ga spominju, imam se... Pa spominjajte me, što
puta iz Tutina po 12, znam ja, šta je problem, šta? A dobro. A šta ovdje imaš? Možda ne treba Marijani da kaže celo ima, možda dobro. Ja, zato što ima da ja, mislila da nisam je rekla, ja sam znam da sam znam da sam znam. Jana nije ni znala o čemu se radi dok Mima nije rekla, evo ja ću da kažem. Ja sam rekla, ne znam o čemu da kažem, ne znam šta sam rekla, ona je to prvo rekla. Napravila se blesa. Ne, dobro, nisam htjela da kad je Marijana ustala... Vi Anđela po nogama, ona može, ovo može slušati to raditi, da je oko par puta. Ajde, upali se sad i na ovo i nek ide sve u... Ja, što se... Ja ne sam to pričam. Ja sam čisto se Anđelove strane tiče. A ova reakcija njena, sad na ovo malo... Ti tebe ne napada. Nije, nego ima ona to kada se s nekim priča, onda znaš kao da... Ne, ajde, ne. A to je Anđel, ja sam grujo. Ti se to sa Ivana! Ivana! Ivana, evo što je radila išla! Zato su Miđa sikari! Miđa! Ne zajebaj Miđa, nema da očinemo kažu! Ne, ne seri Miđa! Ti si nam zamelila Ivana! Ivana! Kao ništa mi pravo! Mislim da je jako ružno ovo Miđo što radi! Da, da! Ne, ništa si ne razume! Ne, hoću ja da kažem! Ne, sad! Ajde, jasno! Ajde, Miđo, ovoj djevoj se tako uradio, nekom drugom! Ne, znaš što je fora? Ja sad, na primer, na Miđu... Očekaj, na mi, čekaj. Stanite, stanite. Na Miću, ovako, prvo, nije ovako, drugo, na Miću, ajde, možda bi, na ovo što je sada rekao, možda bi se neki način, prvo, ne mogu zbog gruja, kao da mi to bude svejedno, drugo, ne može sad da mi bude svejedno, pogotovo zašto sam sa Sandrom, iako, stani, ne, nego ja, ma boli me uvo, prvo, jako ružno, zato što, ovo što Mić je sad uradio, zato što ja provodim vreme sa grujom 2 mjeseca, družim sa svim 2 mjeseca, ne družim sa mimo, drugo, ja sam sad u vezi, neću uopšte da bilo ko se sprda na ovaj način, može da priča da je ona zaljubljena mene bilo šta, ali to kao dodirivanje, ovo ono jako ružno sad ovo što je Miću radio, tako da hoću znam prvenstveno sada zbog Sandre, a onda pogotovo i zbog toga sa grujom. A da li će da misli da se ja nju dopadim, ne, to može da misli ko hoće, tako da se odmah pogradim, jako ružno. Videli ste svi njenu reakciju malo pre na to, ako ja treba tu nešto da dodam. Ja ne vidim logičnost kad su bile uspjene da ja kažem da će mene neko remeti. Tako da znaš. Kao Anđelo, zašto će mene neko remeti o Anđelo? Dobro, okej. Ljudi, ljudi, samo molim za tišinu, hvala ti Grujo. Mićo! Mensure se predomislio, hoćeš da prokomentarišiš? Nećeš. Nećeš, hvala. Ivana. Izvoli. Ona, samo jednu stvar da vam kažem. Sve vreme juče pokušavala da nađe jedan jedini razlog, ne bi li završila odnos sa mnom. Pred kraj, da se opere kod svojih, što mi ovdje za stolom rekla. Da je ona imala nameru, sad ću reći sve, zabole me kurac. Da, da, sve ću da pričam sad. Rekla je pre mjesec, mjesec i po dana, sam tela da završim odnos s tobom ovdje. Ne bi li se oprala kod svojih i prošla lakše u tim razgovorima s njima, a planirala sam s tobom da nastavim kad budemo bili napolju. I kad budem sve to prošla s njima. Ovdje je meni rekla, kunem se majkom svojom. Evo. Sada pravi to. Šta je? Lažeš. Životom se kunem Ivana. To mi je rekla otprilike pre 7 do 10 dana. Ovdje smo sedeli, postoji video zapis, ona kamera uvek snima. Tu smo sedeli. Kad mi je ona rekla, pre mjesec, mjesec dana sam htjela da završim odnos samo iz razloga da bi se oprala kod svojih od tebe. A planirala sam da budemo zajedno kad izađemo napolje. To je ona. Ona sad pokušava već koji put da traži razlog. Ne bi li završila sa mnom da to ispuni što je rekla. Juče je našla banalan razlog gdje je samo htjela da dođe da kaže prvo od prve situacije gdje je dobila ona klip, gdje je ona kriva, kad više nije znala šta će, ona kaže da, to je zbog tebe što ti nisi kao u tom trenutku otišao nešto. Poslije drugi klip kad je dobila da je isto kriva. Da, to je što si nešto krenuo ka WC-u, slago si da... Sve vreme pokušavala da svali na mene, ne bi li se posveđala i na kraju je došlo šlag na tortu ono što sam ja Marijani rekao, što je apsolutna istina, gdje ovaj, naravno se radi o prijateljskom odnosu, gdje gledam kao sestru, gdje sam bio srećan, ovdje sam nesrećan iz razloga što ona nikad nije pokazala svoju ljubav prema meni ovdje. Apsolutno nikad ništa lepo. Ljudi, govorimo to od početka. Evo, kažu ljudi, prvi put su čuli pre neki dan da me nazvala ljubavi. To je prvi put poslije 9 mjeseci. Ja u tom odnosu nisam bio srećan, nadao sam se da će napolju biti drugačije, zato sam ostao i zato sam gurao ovo, zato sam se ponižavao, zato sam sve, da bi ona se na kraju prala od mene par dana pred kraj, jer je juče isto plakala tu kod mene i rekla ja ne znam kako ću svoju porodicu pogledam u oči, juče, posle onog prvog drugog klipa, plakala tu, onda ne znam kako ću s mamom, sa babom, s ovom, s onom, i onda posle toga dolazi ono, e, završili smo.
Tako da nadam se da vam je sve jasno da je samo tražila razlog. Nama jasno da ste debil. Da je tražila razlog. To je jedino jasno. Hvala ljudi, hvala, idemo dalje. Hvala ti, Grujo. Grujo, 1000 put si dokazao da je devojka loša kod tebe.